Dakle, mi pri kafici, ja u naočare, papiri... Ja pri kafici. Gospodin Folić, Milutin Folić. Gradski menadžer. Gradski urbanista, pardon, ali menadžer za to. Mislim, kako se to zove sad? Gradski urbanista, da. Ali ste zaduženi za ono što se zove izgled, lepota, planovi, kad je grad Beograd u pitanju. Sve ćemo sada da vas pitamo. Dakle, gledalci dragi, gledateljke drage, izvolite, iskoristite šansu u šesnaestericu. Nemojte poput naših fudbalera da promašujete stav. Sad je taj šesnaesterac tu, sad je tu gospodin Folić, konačno je došao. Tu je gospodin Glavaš, uskoro će on biti ovde, a sada ovde je gospodin Vladimir Rackoviću. Gospodine Vladimire Rackoviću, skraćeno Vrackoviću. Hvala na kafi. Kako? Pavloviću. To je neka naša interna komunikacija koja datira iz 1824. Kad smo inicirali te neke borbe i tako da, za dobrobit Srba. Šta vi sada radite za dobrobit ovih naših ljudi kad je kultura u pitanju i koja vrsta kulture i koja vrsta muzike? Dakle, za širu javnost, ja sam umetnički rukovodilac orkestra koji nosi ime svoje prestonice i koja već 10 godina za redom u jednom beogradskom klubu koji se zove Akademija 28 slavi jedan veoma važan datum za nastanak džeza. Dobro. 26. februara 1917. godine snimljena je prva ploča sa zvukom džeza. I Beogradski Dixieland orkestar je jedini orkestar u Evropi koji obeležava taj dan kao rođendan džeza. Jer je to prvi trenutak kad imamo nešto opipljivo da je džez postojao. Pre toga je džez postojao mame mi rođene. A od tog trenutka, evo, i evo, danas je 99 godina, odnosno sutra će biti 99 godina kako je snimljena ta ploča. Beogradski Dixieland orkestar svira od 8 sati sutra uveče, program od 2 sata, među kojima će biti A i B strana tog singla koji je sniman tako jako davno. Pridružit će nam se mnoge kolege koje će učestvovati na tom događaju, a to je u stvari samo jedan dan festivalčeta koji se zove Rođendan džeza, u kome mi nastupamo uvek 26. a uvek ima nešto i 25. i 27. 25. će biti po prvi put napravljena izložba plakata svih džez festivala u Srbiji. Svaki džez festival posluje svoje reprezentativne plakate i oni će po prvi put biti izloženi večeras u 19.00. Sutra će biti Beogradski Dixieland orkestar i Jova Maljoković, njegov salsa band, a prek sutra organizator uvek ukazuje šansu mladim naraštajima džeza. Oni će imati u subotu svoje veče. Ja sam Tomasan. Ja nemam reči. Ovako lepo, kad dođe gost, ovako lepo, elokventno, pametno, sažeto. Samo još izlastite nam se javljaju s takvim izveštajima. Koncizni, precizni, sve ti jasno, ništa ne moraš da pitaš, da potpitkuješ. Ja nemam nijedno potpitanje. Dobro. Ajmo još jednom, sad ponovimo. 3-4 sat. Akademija 28. Replay. Petak, 20 časova. Dobro. Beogradski Dixieland orkestar. Mesta ima još samo na plafonu. Pakao. Znači, već mesec dana nema ni jedno mesto, ali možda stajanje... Ima i toga, jel? Po stepeni, da, da. To je potpuno ludilo već 10 godina. Razmazili ste nas, gospodine Rackoviću, u minulom periodu, gde ste svoje performanse pravili u Sava centru, gde čovjek može ovako da sedi kao za ovim stolom, još udobnije, i da uz koktel neki lepi ovako sedi, da se zavali, da sluša i da uživa u toj vrsti džeza, ako tako mogu da kažem, koji je dosta pitak. Upravo je to poenta. Mi sviramo tu vrstu džeza koja je bila pristupačna običnom slušalcu, a i običnom gledalcu. Da pojasnimo se, izvinjam, to je praktično gradska muzika, a ne beogradska, nego tamo... New Orleanska. Ali je to bila plesna muzika toga doba i zabavna za svakog čoveka. Pa smo i mi našem orkestru prisajedinili jedan veoma originalan plesni sastav koji se zove Dixie Dance Show. Hoće to da bude? Koji će sutra biti... Biti. Stajati pored sa strane i cupkati, jer je nemoguće bilo šta drugo izvesti. Ali oni su sastavni deo naših koncertnih aktivnosti, što se često može vidjeti, pa i na tvojoj televiziji. Kako bi ja volao da... Ali ima to... Na našoj televiziji. Na našoj televiziji, ali nije sigurno... Ali naša jeste svakako, televizija istine. I znate pravilo, dragi gledalci, pogotovo u nastavku ovog druženja, možete da pozovete, već vidim da se neko javio. Izvolite da čujemo vas. Halo. Htela sam da postavim pitanje
u vezi zastave auto Beograd koja se nalazi na placu, znači opštine Zvezdara, i to je jedno 6000 kvadrata, ja lupam, ali otprilike tako, to stoji ruinirano već godinama, sada li 10 ili više godina, i mene interesuje da li će se tu napraviti ovaj neki tržni centar, da li će se tu nešto srediti i napraviti, to je produžetak Ruzveltove ulice, znači nije Kovačevića pa ide gore na Severni bulevar. To je plac ogroman. Plac? Sam dobro čuo, plac, veliki to, plac. Ne, to je firma Kosme, bivša auto kuća Kosme, znači zastava auto Beograd. I to je napuštena zgrada koja ne radi, znači fabrika koja ne radi. I to je u produžetak Ruzveltove ulice ka Bogosloviji. I sad mene interese da li će se to rušiti i u koje vreme za 100 godina, mislim da li će se tu napraviti nešto. E sad ovako, iz Beograda se selimo odmah u Njujork. Može. Pitali ste me, gospodine Rackovića, što baš Njujork, Njujork, rekova, što da ne baš Njujork, Njujork, ali šta vi kažete? Pa moram da napišem... A šta ste mi teli, u stvari? Pa ja sam teo da napišem kompoziciju New Orleans, New Orleans, ali kad dok to ne budemo stigli da uradimo, napravit ćemo pesmu New York, New York. Vidimo se večeras, to je sutra. Pa sutra večer. Hoćete vi možda sutra da budete na licu mesta, volite ovu vrstu muzike? Pa evo, ako bude uspio na plafon nekako da se smesti. Nije bilo nešto, alo Vlado, ne. Regularno da. Sve. Znači, nama je predvijedno plafon, svim što ako se ja okačio plafon, plafon se ruši gar. Ali inače imamo ideju da malo pomognemo od jazz scenu. Pričali smo sa Sergijom Tifunovićem, to je našim poznatim glumcem. I on hoće prosto da u jednom od prostora koje bi grad odredio za tako nešto, napravi uz scenu koju bi radio i jazz scenu, znači prostor gde bi se održavali jazz koncerti i uopšte je bila ta druženja i tako dalje, možda čak i neki studio i sve to. Jedna od ideje je da to bude u jednom od objekata koji se nalazi u okviru projekta Beograd na vodi. Prva ideja je da to bude ona stara ložionica, okretnica za lokomotive. Sad radimo upravo na nekoj razradi da vidimo da li je to uopšte moguće i tako dalje. Ali prosto to bi u nekoj drugoj fazi, dakle tamo negde posle izmeštenja šine i tako dalje, mogo da postane neki art centar, odnosno centar kulture. I jedan od sadržaja bi bio sigurno i jazz klub, odnosno jazz... Jazzerima je inače potrebna mnogo veća pomoć nego nekim drugim stvarima koje su već pomognute sistemski veoma dugotrajno i veoma često. Znači, jazzu je potrebna sistemska pomoć, pojedinačni klub je okej, ali je neophodno napraviti neku vrstu... Mislim, recimo, mi se bavimo edukacijom džeza. Naš svaki koncert je edukativan. Škola. Takve stvari su neophodne da bi nacija bila zdrava iznutra. To je to. Hvala unapred za svaku ciglu koju nam napravite. Hvala vam. Idemo mi sad da malo pogledamo kako to BDO radi i da vidimo i te devojke kako lepo igraju. A sve to možete sutra, još jedan puta, u Akademiji. U 20 časova, Akademija 28. Dođite u 15 minuta ranije kako biste stali s druge strane šanke, jer tu verovatno ima još malo mesta. Mi na plafon staću. Spreading the news, I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very part of it.
Mi smo se malo razgalili gledajući ove. Ja pre svega gledam kako ove balerine igraju. Ovi što on su sviraju, sviraju. Oni sviraju pa sviraju. To im je ali ovako igrati to tako lepo. Šalimo se vas. Gospodine Glavaš, dobro dan. Dobar dan svim gledalcima. Posebno, ja zaista imam posebno zadovoljstvo i svoje lično, pretpostavljanje vaše, gde god da ste, sad pričamo o Beogradu, ali pričamo o Beogradu, o nekoj viziji Beograda, pretpostavljanje gospodine Foliću da ćete se složiti sa mnom. Beograd ima šansu da na ovoj kugli zemaljskoj bude zaista najljepši grad. Ja to tako moram da kažem. Jer lokacija koju mi imamo ovdje, mi nismo možda svesni kako to, koliko to lepo, koliko to divno. I predlažem odmah sada, kad krenemo sad ovu priču, a pitat ćemo vas šta planirate i šta će sve da bude i kako će da izgleda, da odmah krenemo ovaj broj 13, dok pričamo, gospodin Glavaš, složit ćete, to je jedan pogled na Beograd iz helikoptera, heli snimak, da vidite kako nam je lep grad i da vidite koliko još lepši može da bude. Izvolite, pre svega da se ovoj gospođi obratimo, što je pomenula taj Kosmaj, neki kao praznu zgradulinu koja, šta kažete, znate za to? Evo ovako, dakle, to je objekat koji je odmah nakon groblja, dakle između groblja u Zlatoj ulici, prvo ide u stvari, oni deo gde su komunalne službe i protivpožarci i nakon toga ide dakle taj deo zastava, takozvana. Ceo taj deo, dakle, od groblja do Partizanskog puta i gore do Zvezdarske šume je deo koji zaslužuje da se uradi jedan novi plan detaljne regulacije koji će rešiti ne samo ostalo zemljište, dakle to gde će se nešto graditi, nego i taj spoj unutrašnjeg magistralnog prstena koji faktički povezuje most na Adi i Pančevački most. Koga upravo vidite smo sada, da? Da, da, da. I koji prolazi kroz grad. Dakle, tu mora se rešiti taj UMP, na koji način on tu da prolazi, da li će on proći kao jedan gradski bulevar, što je sad neka tendencija, dakle da se što manje objekata ruši i tako dalje, kako on tu da prolazi i da se reši namena svih tih objekata i celog tog dela grada, dakle sve do Zvezdarske šume koja naravno mora da ostane zelena oaza. Mi smo prošle godine u nekoliko navrata imali susrete sa ljudima, dakle tu je jedna porodica iz Australije, koji treba u restituciji da se vrati jedan dobar deo zemlje u tom delu grada. To je gospođa Alice i njen suprug. I oni su dolazili sa raznoraznim idejama na koji način bi grad mogao tu da dobije nešto, neke nove možda i sportske sadržaje, nove neke javne površine i pijacu itd. itd. I mi smo ih zamolili da, s obzirom na to da oni imaju tamo i neke možda i drugačije vidike i drugačije uslove i tako dalje, da naprave jedan koncept, da naprave jedno idejno rešenje za to. I mi smo krajem prošle godine dobili jedan divan projekat, to je samo koncept, tako je, koji će služiti kao osnov za izradu plana detaljne regulacije. Aha. Dakle, taj plan detaljne regulacije će naravno morati da takav jedan koncept na neki način pretoči u naša pravila, u naše zakone, u naše pravilnike. Ali ono što je dobro je da imamo neku viziju, imamo neku početnu tačku od koje se ide dalje. Tu, naravno, su oni obuhvatili i teritoriju koja neće biti njima vraćena. Dakle, obuhvatili su i neke delove, kao što je ova zastava i tako dalje, koji možda neće biti njima vraćene. Ali mora da se sagleda ceo taj deo grada kao celina i da se na taj način pristupi tome. To je uradila jedna poznata australijska arhitektonska kuća koja se zove DWP. Pita mi, ove podatke uopšte nismo stavili, bar ja mislim. Da. Naravno. Da, dakle, to je jedna od, ajde kažemo, najvećih arhitektonskih kuća u svetu i verovatno i najboljih. I oni su dali taj koncept koji mi možemo i da prikažemo u jednoj od ovih emisija, a razlog zašto mi još uvijek nismo u javnosti izašli sa time je zato što tek kroz plan detaljne regulacije će se vidjeti šta od toga može, a šta ne. Oni su tu na jedan lep način prosto uvukli Zvezdarsku šumu kroz jednu dijagonalu prema
kružnom toku kod Bogoslovije i vi imate jedan ceo pešački koridor, zeleni koridor koji ide od Zvezdarske šume dijagonalno kroz ceo taj veliki blok, dakle koji ide, koji obuhvata i Beograd put i ovu zastavu i tako dalje. I tu se uz taj koridor nalazi po tom planu i škola i univerzitetski centar, pošto tu ima par univerzitetskih objekata, pa je ta arhitekta osmislio da se to sad sve na jedan način objedini, da bude jedna pijaca lepa, pa je on tu dao ideju kako ta pijaca treba da izgleda, dao je par primjera iz sveta i tako dalje. I da se recimo, da stadion koji je sa one strane puta, Partizanskog puta, dobije na ovoj strani opet neki dodatni sportski sadržaj, dakle, koji će biti zajedno sa stadionom koji će činiti malo veći sportski kompleks. Rokovi su, ako smem u ovom trenutku, u ovoj fazi da pitam, 5 godina, 10 godina, šta kažete? Pa znate kako, taj plan bi mogao da počne se radi već ove godine. Dakle, to pričamo o drugoj polovini godine. Plan da bi se usvojio mora prođe sve zakonske procedure. Dakle, mora plan da ide na javni uvid 2 puta, prvo koncept pa nacrt. Dakle, tu svi zainteresovani ljudi, dakle, koji imaju tu neku zemlju, koji imaju tu neku imovinu, će imati priliku da vide šta je tu planirano, da daju svoje primjedbe, da utiču na to šta tu treba da bude. I ja očekujem da negde sredinom sledećeg godine, sredinom 2017. mi imamo plan koji je usvojen. Na osnovu tog plana se onda radi eksproprijacija javnih površina, dakle, rade se saobraćajnice, radi se infrastruktura, dakle, sve to. A ovo što ostane, ostaje građevinsko zemljište koje će vjerojatno biti u određenom delu privatno, dakle, nešto će biti privatno, privatne investicije, tu mi ne možemo da utičemo, dakle, konkretno zastava nije državna, dakle, to je privatizovano preduzeće. Prosto taj koji je to privatizovao mora da stavi u svoje planove i u budžete i da odredi kada i šta će tu da napravi. Ja moram da kažem samo, ja se izvinjam samo sekund za gledalaca koji čekaju ili čeka pored telefona, dakle, imajte malo strpljenja, vidim signal da imamo uključenje, izvolite. Halo? Dobar dan. Malo ste sačekali, neka nam bude oprošteno. Dobar dan. Izvolite. Ali meni je odošao džezveri. Ja sam zakasnila. Šta ste zakasnili? Otišli su mi džezveri. Džezer je otišao. Da, a usko je povezano sa onim zbog čega sam i pozvala. Kažite, nije kasno. Pa ne, sad ispada da iskačem iz teme. No, ne iskačete ništa. Ali neka iskačem, ima veze zato što pretpostavljam da se trudite da ispravljate nepravilnosti, malo i nepravde u društvu, ali tako? Tako. Pa se ja sve nadam. Možda će neko da čuje od onih koji treba da čuju i možda će da pogledaju našu TV. Ono što postoje nekako nepisano pravilo u našem društvu, to je da kad vam daju kontakt telefon i kad je recimo frka neka u društvu, baš po pravilu te telefone nikako ne možete da dobijete. Ajde, kako? Naravno da mislim na RTS. Šta kaže RTS? Šta? Pa znate da su objavili broj kontakt telefon za one kategorije stanovništva koje bi možda eventualno mogli da ukinu pretplatu, ali tako? Tako. Nemam samo taj broj, imam 5 brojeva još. I jeste zvali? Naravno da jesam, od kako se odlazim. Je vam se javio neko? Niko nije, jel? Naravno da ne. A popodne kad pozovete, onda naravno ide samo muzičica, što će reći da verovatno tada ne rade. Pa se sve nadam da će možda. Jer i ovako, ja ne znam kako, ja zaista sad tek razumem ljude koji koriste jednu glagolsku imenicu od glagola otimati. Zaista ne mogu da razumem. Prvo, ta pretplata, zar nije mogla da, u stvari taksa, izvinjavam se, nije mogla da se, recimo, to za ukidanje pretplate reši tamo negde u novembru, decembru, ako je već znali da će da se uvede. Znate šta, pobegli smo stvarno malo teme. Jeste. Sad, dok mi to, znači, ušlo nam je za januar. Dok mi sredimo, dok dobijemo njih, naravno, ući će i za februar. A dok prikupimo dokumentaciju i pošaljemo, ući će i za mart. A niko neće retroaktivno da vam vrati. Prema tome, ja sam poreski obveznik, ja je već plaćam, a tako? Vlasnik brojila je logično, vlasnik stana je logično. Sad, samo da se fokusiramo na vaše pitanje, pa ćemo možda moći nekako da... Ja bih molila ljude, ako iko čuje sa RTS, da pospuštaju slušalice. Jer nemoguće, od kako je broj objavljen, da ne mogu da se dobije ni jedan od 5 brojeva, ne samo onaj koji se objavljuje stalno. Potpuno se slažem. Da. Ako to nešto vama znači. Znači, pa hajde, ljudi tamo koji ste se pored telefona nacrtali i primate neku platu za to, dignite slušalicu. A
A ne, mislim, zaista, ne, nego samo da je spuste, jel to je... Ne, spustite, slušaj. Da, to je očigledno tako, mislim, pa setite se kad god je neko prka. Nek nešto urade. Molim? Spuste slušalicu pa ne dignu slušalicu, ja onda kažu ha. Da, kad zazvoni, neka dignu slušalicu. Tako je, bravo. Evo, da, imamo taj apel. Da pojednostavimo stvar. Gospodo, imate... I vi nešto da kažete u tom smislu? Ono što možemo da kažemo sa naše strane, strane grada... Kako funkcioniš to kad je Beokom u pitanju? Ja tamo neko spusti slušalicu, pa neće da nije slušalicu. Mi imamo dnevno po nekoliko stotina poziva, kada su u vanredne situacije dešava se i nekoliko hiljada poziva. Čekajte, ovo je veoma neodgovorno ponašanje. Ovako ponašanje je neodgovorno. To je ono što sam i hteo da kažem. Znači, u našem kontakt centru grada Beograda se ovakve situacije ne dešavaju. Ne dešavaju, znači svaki građanin ima pravo na kvalitetnu komunalnu uslugu, jer na kraju krajeva, znači, kao što je gospođa rekla, mi smo poreski obveznici, to jest građani nas plaćaju za naš rad. I na kraju krajeva moramo da se ponašamo odgovorno. Call centar grada Beograda se ponaša izuzetno odgovorno i tu smo da pomognemo našim sugrađanima. Odmah ću da se, gospodin Vraša, da ovaj... Ovo je nešto što nam je već prijavljeno više puta, pošto sugrađani, kad, evo, kao što i sada gospođa napravila apel, u želji da neko čuje. Evo, ja ću napraviti još jedan apel. Apsolutno. Nemenjena PIO fond, kako se to tamo zove, da ljudi odlaze da se interesuju, da apliciraju za tu svoju prvu penziju ili da se nešto raspituju. Dobio sam, ja sam tamo išao da pitam, i neke stvari, dobio sam jedan broj telefona na koji se nikada niko ne javi. Apsolutno potpisujem. Kartonče, 4 broja sam dobio, nikada nikoga, bio sam uporan. I onda sam otišao tamo i pitao ljudi, šta se... Ovaj gospodin koji me prepoznao kaže, pa moj Nešo, dešava se. Teško, kaže, dok ne dođeš ovde lično. Ajde, ali zašto je to tako? Evo, pobili smo teme, digresija je mala, a možda i velika. Nećemo sad o tome, ali bit će tema. Verujte mi, bit će tema. Neko se ponovo javlja, gospodo, odmah ću da vam zakažem, gospodine Foliću, nastavak ove priče sledećeg četvrtka. Se slažete, gospodine Glavaš? Što se mene tiče, bit će mi zadovoljstvo. Očigledno, ne, nećemo moći ni delić svega ovo što smo planirali da pričamo, ali hoćete moći nekako da usaglasite to? Evo, dogovorit ćemo se, da. Dogovorite se, molim vas, već danas da nastavimo priču sledećeg četvrtka. Izvolite sada vi. Izvolite, dobar dan. Halo? Ne, imali smo nekog, ugasila mi se lampica. Ja sad, evo je lampica, izvolite, kako lepo radi. Izvolite. Zovem iz Banja Luke. Kako je Banja Luci? Pa, hladno jutro, bio mraz veliki. Jeste, kod nas nula, kod mene gori, minus jedan. Pa ne znam sad koliko je tačno, ali isto oko nula, minus jedan tu. Ali sve je napupilo, dragi prijatelji moji, sad se plašim da ni mi ne... Klimatske promjene, pa se ove voćke poludele, tele su samo što nisu procvetale, sad da će to da ih sprži ili neće. Pa kod mene u dvorištu već ima voća da ispjetalo i sad će ga ubiti ovaj mraz i šta će onda biti, ja ne znam. Ali niste zvali zbog voćaka, ja sam to rekao, šta kažete vi? Pa nisam zvao zbog voća, nema veze sad, htio sam nešto drugo da vam kažem. Ajde. U vezi Beograda. Izvolite. Dođem jednom ili dva put godišnje u Beograd sa autom. I problem u Beogradu je putokaze. Čovjek se izgubi, recimo dođe u veliki grad i izgubi se ne zna gdje. Jako malo putokaza imate po Beogradu. Dobro. Eto, to je jedini problem po Beogradu. Mislim, ja znam, ali mnogo ljudi ne zna. I izgubi se. Da je to samo najveći problem, ne bi nam bio kraj. Ali pričat ćemo naravno i o tome. Gospodin Glavaš, ja mislim da ste zapisali ovo. Pa ja mislim, baš zbog toga sam i nazvao što je gospodin tu baš kod vas. Pa evo, pričat ćemo sa oba moja gosta današnja o tome. Recimo, ja dolazim iz pravca Banja Luke, znači od Šida, ulazim u Beograd i kud za Pančevo. Nema, nijednog putokaza nema. Kako ćete do Pančeva? Pa da, Pančevo za Zrenjanin kroz Beograd da se prođe. Ne preko onog Novog mosta, nego onoga Pančevačkog mosta. Evo, sad ću da vam kažem nekako. Ja to rešavam tako što dođem do raskrsnice i kratko se rasplačem. I onda dođu neki dobri ljudi. Ne znam šta da vam kažem. Dakle, nemojte da plačete, ali mislim da ćemo... Ja imam brata tamo, pa ga ja nazovem, pa on dođe, preda me i onda idem za njim. Pa hvala vam što ste ukazali na ovu vrstu problema. Ovakvi problemi se daju rešiti. Ovakvi problemi se daju brzo rešiti. Hvala još jednom, pozdrav Banja Luci i Banja Lučankama, najviše mislim. Šta je to jače od mene? Dobro, gospodine Glavaš, malo smo pobegli, ali sada ja mislim da je to njegov resor. Možda imam ja da kažem. Ajde, kažete vi, kažete. Pa, jednostavno, politika grada je da tranzitni saobraćaj ne ide kroz centar. I cijela ideja pravljenja tih prstenastih saobraćajnica, kao što je SMT, dakle, to je ta spoljna magistralna tangenta i obilaznica oko Beograda,
jeste da ljudi koji recimo idu iz pravca Šida za Pančevo ne prolaze kroz centar grada. Kako će gospodin da dođe do Pančeva? Ajde da mu pomognemo. Pa jednostavno on kod on prelazi na SMT, dakle ide na Novi Pančevo, na Novi ovaj most preko Zemunborča, dakle Pupinov most. Aha. Ide novom saobraćajnicom koja je otvorena za novu godinu, koju je otvorio premijer. Dakle ide do Pančevačkog puta, znači oko Borča. Samo treba da pogodi most. Koliko ja znam, tu su putogazi postavljeni i za taj put, dakle upravo je to bila ideja da se ne usmerava tranzitni saobraćaj na centar, tako je, nego da oni koji idu za Pančevo idu sa tom novom obilaznicom. Mnogo je brže za ljude koji idu u Pančevo. Dakle, kraći je put, brži je put, nema semafora toliko. To je polumagistralna saobraćajnica, ima nekoliko semafora samo. Dakle, ne uvlače se u gužve i ne prve gužve drugima koji moraju da idu u centar i koji moraju da prođu kroz centar. A to smo i više puta skretali pažnju i baš smo pravili nekoliko i reportaža sa novog Pupinovog mosta, koliko se rasteretilo, znači sam i kamionski saobraćaj i sve ostalo, gde nismo ni očekivali koji obim saobraćaja će povući i sam put se skraćuje za nekih 40 minuta. Baš tako što se izbegava ulazak ka centru grada. Da li treba još da se pojačava signalizacija? Da, treba još da se pojačava signalizacija. Naravno da pomognemo svim gostima u glavnom gradu i dosta se radi na tome. O tome ćemo malo i kad se bude predstavio projekat baš od strane gospodina Folića. Jer planovi su takvi da za deo toga odgovara grad, za deo odgovara Republika. I jednostavno, znači, treba sve lepo uklopiti i treba na taj način da napravimo da je grad još pristupačniji, a u svakom slučaju, znači, primedba stoji, zapisana je, jednostavno zajedno ćemo raditi na tome. Da, upravo ovaj projekat ovde koji... Evo imamo ga, tu sad ćemo da ga pogledati, ali ćemo ga prelistati, ovako više ćete nam vi ispričati nego što možemo ako da nešto prikažemo gledalcima. Prvo, osnovno pitanje je ovo, što ja sad držim u ruci, ja to neću da vam vratim. Postavljam da je to za... To je za vas. Hvala. Ja sam ovo sad iskamčio. Ali naši gledalci kako mogu da dođu do ovoga? Da li je to predviđeno za... Taj projekat je i na web sajtu grada Beograda, tako je. On se može da skine sa tog web sajta i svako može da pogleda šta se nalazi u tom projektu. To je projekat koji se zove IME. Dakle, to je skraćenica od identitet, mobilnost i ekologije i faktično ima ta dva... Super se uklopila, da. Zašto identitet, mobilnost i ekologija? Zato što su to upravo tri osnovne vrednosti na kojima mi radimo i koje želimo da podignemo na neki viši nivo. Dobro. Projekat obuhvata 20 podprojekata koje smo mi odredili kao prioritetne kako bi se upravo ove tri stvari unapredile. Jedan od osnovnih ciljeva, dakle, projekata je da se promeni ta hijerarhija u saobraćaju. Dakle, način na koji će se doći do ova tri cilja je da se promeni hijerarhija u saobraćaju. Dakle, da prednost u saobraćaju, u gradu, imaju pešaci. Dakle, oni dolaze na prvo mesto. Nakon toga dolaze biciklisti i mi uveliko radimo na jednoj strategiji kako ćemo proširiti tu mrežu biciklističkih staza kroz grad i uvesti sistem javnih bicikala. Što je sjajno. I da se bicikl ne koristi samo kao sredstvo za rekreaciju kad idete na Adu ili negde u... Na Ušće, recimo. Na Avalu i tako dalje, nego da bicikl bude sredstvo prevoza, da ljudi biciklom idu na posao, da idu u školu, na fakultet i tako dalje. Pa kao ne samo u Holandiji, nego verovali ne, to je već i u Beču, koji je isto hladan kao i Beograd, i u Ljubljani i tako dalje, tako dalje. Dakle, to je nešto što mi treba jednostavno samo da prihvatimo trend jedan koji je već oproban i koji je doneo mnogo poboljšanja u gradovima koji su to jednostavno uveli. Dakle, na prvo mesto je pešak, nakon toga ide biciklista, ispod toga dolazi javni gradski prevoz, kojim se faktički dolazi do tih zona odakle može da se ide pešaka, i tek na kraju automobil, dakle, kao sredstvo prevoza. Dakle, to je jednostavno nešto što je najneprihvatljivije za grad. Dakle, broj automobila pravi gužve, broj automobila pravi potrebu i za podzemnim garažama koje su skupe, i za većom širinom saobraćajnica koje su takođe skupe, i oduzima mesta pešacima, oduzima mesta od javnog prostora, dakle imate nagomilane automobile na površini, njih treba, oni koji moraju da budu u centru, njih spuštamo u podzemne garaže, radi se garaža, dakle u planu je garaža na Studentskom trgu, na Kosančićevom vencu, u Tadeuša Košćuška, na Trgu Republike, ali to su garaže koje će
imati kapacitet onaj koji je danas na površini, ali nikako ne sme da poveća kapacitet i da na neki način ohrabri ljude da dolaze kolima u grad, jer to nije cilj. Ljudi u grad treba da dođu javnim gradskim prevozom, biciklom ili koji su već u gradu negde u blizini pešaka. Neko je pored telefona, za sada neko, a sada konkretno, ko ste, odakle zovete? Da, zovem se Bana Bog Brda. Znači, problem je autobus 57, naselje Golf, koji ide na svakih 40 minuta, subotom i nedeljom, kada ide u Brdo, znači, i najgore je za penzionere i stare ljude u tom naselju gore. To je, znači, iznad Požeške ulice, ima nekoliko solitera koji su ugrađeni 60 i ne znam koje godine, znači, starosna populacija, i sad kad su neke akcije, kad je dom zdravlja u pitanju, to ljudi čekaju po 40 minuta i ide jedan autobus i taj autobus kad se pokvari, znači onda bude isključen, onda se desi da po 80 minuta neko ko je sa kolicima, znate ono ima kolica sa pijace i štap i t.t.t. i ne može uopšte, znate ono, da se popne u svoj stan. I sada da nam pomogne, nadamo se u gospodina Glavaša da nam pomogne da se tu subotom, znači i nedeljom, uvede da imaju dva autobusa, jer mi smo kao neka ekstra zona za plaćanje poreza na Banovom Brdu. A kad je u pitanju prevoz, mi se vozimo kao u filmu Ko to tamo peva. Jer mislim, i preko nedelje kad ide na 20 minuta isto se desi da preskoči i onda je, ne može da uđeš u autobus. A stari, bolesni, deca, da vam ne pričam. Eto, to je pitanje. Prijetno. Hvala. Pitanje, sugestija, skroz na mestu kao i većina pitanja koje naši građani postavljaju. I definitivno ćemo i mi kao Beokom da podnesemo inicijativu ka našoj direkciji za javni prevoz. I vi ste svedoci da je ceo jedan deo naselja dobio ogroman, ako pomenemo nekada i Miljakovac 3 i 4, šta je dobio i kako je dobio. Znači, tako jednostavno je. Tu smo da oslušnemo probleme naših sugrađana. Hvala na tome još jednom u ime svih tamo ljudi. Evo, koji žive. Ideje da pomognemo i našim sugrađanima koji koriste liniju 57, posebno imajući u vidu sve ovo što je naša građanka iznela i što sve stoji na mestu. Ja molim sada da pogledamo praktično vezano dva da bismo stigli da to pogledamo. To je broj 9 i broj 10. Pa ako možete jedan za drugim slideshow da napustite, pogledat ćemo ga i koliko možemo da komentarišemo u hodu. Komentarisat ćemo sve što ne budemo stigli za vreme ovoga, ćemo čuti naknadno. Evo, gledamo, gospodine Glavaš, pre svega šta je ovo? To je nešto što smo zajednički hteli da uradimo sa našim sugrađanima, to je da im predstavimo osnovne komunalne probleme i kako da se jave Beokomu, to jest zašto sve da se jave Beokomu. To je samo nastavak ovih polušaljivih kampanja, ovo su crteže i Dobroslava Boba Živkovića, koji skreću pažnju na komunalni nered ili na određeni nemar i na probleme s kojima se naši sugrađani susreću. I to ćemo nastaviti i dalje. To je počelo sa kućnim redom, nastavlja se dalje sa komunalnom problematikom, sa osnovom, evo sad vidimo konkretno problem smeća, problem higijene, problem sa... Namjerno sam zadržao i staje duplo duže. Ozbiljno kako? Ali evo i problemi sa grobljima. Jednostavno, želimo da naši sugrađani i na ovaj način još jednom shvate gde im možemo pomoći, kako im možemo pomoći i da shvate to da je građanska inicijativa ključ za neki, pa i usmeravanje same gradske uprave ka tome da praktično osete da su deo ovog grada i da osete da ovaj grad brine o njima. To je ono što svi zajednički pokušavamo da uradimo. Znači, sa jedne strane imamo komunalni sistem, sa druge strane imamo ove projekte koje je iznao gospodin Folić, na kojima svi zajednički radimo. Gospodine Foliću, ovo sam... Da, ovo su kadrovi uređenja ulice Vuka Karadžića, koja je popločana, pretvorena je u pešačku ulicu. Ta ulica je bila jedna od, ajde kažem, najružnijih. A bit će sada jedna od najljepših? Ne bit će, ona je već otvorena. Vidite, to su ti planovi za koje sam rekao da sam ih stavio nekoliko, ali evo, ovi crteži, ovi krok je okej, ali ono ćemo morati malo drugačije da prezentujemo. Rede. Kažete? Ovo su skice, idejne skice. Aha, tako to izgleda, dobro. Kako će, tako je, kako će se popločavati centar grada, kako će se ta pešačka zona urediti. Ovo je radio arhitekta Branislav Jovin, koji je radio i Knez Mihajlovu ulicu. I ovo su njegovi crteži, njegove skice. On stvarno ima fantastičan talenat. I ovo kako je predvideo da se uredi taj deo sada, produžetak Obilićevog venca prema
ulici Carice Milice je sa duplim drvoredom, dakle nastavlja taj drvored koji kreće od Mažestika, odnosno koji krene od Ruskog cara pa zavija kod Mažestika i ide dalje prema Carice Milice. Dakle, imat ćemo 50-ak novih stabala samo u ulici Obiliće Veneca. 50 novih stabala. Ništa lepše od zelene. Nove zelene površine koje će biti u okviru toga. Oni automobili koji su danas tamo nabacani prilično haotično će ići u dva nova nivoa garaže. Dakle, parking servis paralelno. To je ono što je kod tog projekta širenja pešačke zone vrlo interesantno. Dakle, taj projekat sam za sebe ne može funkcioniše. Zato i postoji projekat time koji je objedinio izgradnju garaža, pomeranje linija gradskog prevoza, odnosno tih terminusa i tako dalje, širenje pešačke zone, uvođenje tih prirodnih materijala, drvoreda i tako dalje u grad. Dakle, vi u isto vreme pripremate garažu, dograđujete još dva nivoa, već smo napravili dupli izlaze dole u Maršala Birjuzova, zato što više sa Obilićevog Venca neće moći da se uđe u garažu kolima, samo peške će moći. I vi faktički od ozdo koristite garažu, dobijate dva nova nivoa, te automobile koji su gore na Obilićevom Vencu premeštate u garažu, teoretski, i dobijate jednu novu javnu površinu. Imaćemo jedan predivan trg, faktički na spoju ulice Zmaj Jovine i ulice Obiliće Venac. To je jedan od... Taj spoj te dve ulice biće verovatno jedan od prostora gdje će se naći jedan od novih, dakle, ili spomenika, ili skulptura, neka nova i tako dalje. Dakle, tu će biti jedan centralni motiv. Također, ispred zgrade Tanjuga postoji jedan prostor prema ovom projektu koji ste malo previdjeli, na kome može da se nađe jedan fokus, dakle, jedan motiv, nešto što će prosto skrenuti pažnju građana koji šetaju tuda, napraviti taj prostor punijim, napraviti ga interesantnijim. Tu će biti klupe. Tu će biti prostor, dakle, te zelene površine gdje će moći i deca da se igraju, gdje će moći da se prošetaju ili tako i kućni ljubimci. Prosto potpuno izmenjeno lice tog dela grada. Nastavlja se dalje, dakle, to je sa te strane. Onda imamo ovamo nastavku Vuka Karadžića. Upravo smo danas posadili novo drveće na platovu ispred Crvenog petla. Dakle, osim tog drveća tu dolazi popločanje, kao što je u Knez Mihajlovoj. Dakle, imat ćemo kamen dole, imamo te nove zelene površine u kojima jeste drveće posađeno. Imamo novu česmu, dakle česma kod Crvenog petla, koju je također Brana Jovin projektovao u saradnji sa Sinišom Temerinskim, dakle čovjekom koji je izuzetno posvećen ovom poslu, koji je tu ispred Republičkog zavoda za zaštitu spomenika. I ta česma, evo, mi smo imali pre neke dve nedelje probu onih pipaka koji idu iz česme, kako ta voda teče iz toga. Kako ide? Proba je prošla fantastično i faktički ti crteži pokazalo se da su bili perfektni. Tačno. I bit će ta četiri pipka. Šta je sa tom ulicom ispod, gospodine Glavaš? Sad je jednosmjerna kao vamo, a ima nas koji želi da idemo kao tamo, pa pravimo prekršaj sa četiri migavca. Sada je to pešačka zona. A kako ćemo tamo? dakle, ta ulica koja sad ide od platova kod Crvenog petla prema Kralja Petra. Tako je. Dakle, ona postaje pešačka, a Gračanička će ostati prohodna. Ali u dva smjera? Ostaće u jednom smjeru. A zašto? Nema potrebe. Dakle, pravi se to kružno kretanje. Pravi se to kružno kretanje. Dakle, ona će biti povezana dole sa Poplukinom. Dobro, okolo. Upravo sada, ja vam sad ovo pričam, neke detalje koje još nisu možda ni zvanični, ali pošto učestvujemo u izradi te studije širenja pešačke zone, koju radi Sekretarijat za saobraćaj, i mi sad već znamo obrise toga, znamo u kom pravcu to ide. Dakle, ostaće prohodna za vozila isključivo, dakle, od ulice, dakle, od Poplukine. Penjemo se gore, dakle, od sadašnjeg restorana Knez, jel tako? Penjemo se gore do Gračaničke, do Narodne banke. Tu će Narodna banka imati prilaz, jel tako, na svom delu. Oni već imaju dve rampe tamo nešto su radili, pa ne možda probati. Tako je, tako je. Ali mi ćemo jedan deo tu ostaviti za pešake, a u delu će oni ostati... Što oni imaju tu rampu? Pa Narodna banka. Aha, ali ulica tu. Jeste. Javno dobro. Tako je. Ali oni imaju specijalne dozvole da mogu to da koriste, zato što ta sama zgrada je stara, nema mogućnosti za neke. E, idemo, dakle, onda taj koridor ide u Gračaničku ulicu, Gračaničkom dolazi do Carice Milice i silazi dole prema Zelenom Vencu. I to će ostati jedan koridor kojim će za početak prolaziti svi, a u nekoj sljedećoj fazi će tu prolaziti samo komunalno i taksi vozila. A prolaz ka garaži će ostati i za građane. Ajmo sad, građani ili građanka, izvolite, čekali ste malo, šta da vam radim, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja imam molbu za gospodina Glavaša, bit ću kratka. Sve ovo što je malo pre gospođa rekla za ovaj autobus, kako ne dolazi na vreme, na 45 minuta, ja vas molim, zapišite linija 612
početna stanica Pohorska. To je katastrofa i pisala sam i gradskom saobraćajnom i svemu. Druga molba je, da li je moguće da nema jednoobraznih brojeva, kućnih brojeva? Jedino ko je lepo to uradio, to je Vojvode Stepe. Pisala sam svoje vremeno gradskoj skupštini, oni su mi odgovorili da oni ne mogu da narede opštinama da se naprave jednoobrazni brojevi kućnih zgrada. Ko Boga vas molim, gospođa Hrustanović je svoje vremeno bila u Mađarskoj, mogla je tamo da vidi kako se to jednostavno rešava. Puno vam hvala na ovakvom programu, prijatno. Hvala i na lepim rečima. Definitivno ćemo da pomognemo našoj gledateljki oko autobusa 612. Kako? Inicijativom. I na kraju ćemo da vidimo znači kako će ta inicijativa da se završi. Znači, postoji šansa apsolutno. Da se to... Uvek postoji šansa da, da se unapredi život naših sugrađana. Što se tiče samih kućnih brojeva, s jedne strane možemo da kažemo i pozitivne i negativne primere. Činjenica je da je Novi Beograd i cela ta zona oko paviljona pomalo haotična. U centru grada, posebno kada se menja ime ulice i kada se krene sa novim brojevima i novim tablama, tada su sve table jednobrazne. Opet neko iskustvo iz sveta je da su ti brojevi ovako vrlo šaroliki. Nekada se desi da je cela zgrada praktično, da je na zgradi napisan broj, nekada se desi na ulazu, nekada se desi da ne možete da nađete broj. Grad Beograd je jako lepo obeležen što se tiče samog tog dela. Činjenica je da dolazi do krađe table, činjenica je da dolazi do devastiranja table. I opet je činjenica, znači tada zovemo sugrađane da se jave, da se sugrađani jave, i jednostavno da to zajednički rešimo. Imamo još jedan poseban problem. Ovde je bio gospodin Racković koji se bavio, verovali ne, imao jedan televizijski serijal koji se bavio tablama gde su pogrešno napisane nazivi ulica, pa smo videli ulicu Viktora Iga i tako dalje, i u padežima greška, i u slovna greška i tako dalje, pa je on se samo time bavio, išao biciklom u to vreme, i snimao sve to i to je bilo sekretarija meni... Sekretarija za kulturu je pokrenula inicijativu, čak smo i ovde to nekoliko puta reklamirali. Način kako da se koristi srpski jezik, ja verujem da ponekad i ja napravim po neku greškicu, ali baš je bila inicijativa da se svi takvi napisi prijave kako bismo mogli da ispravimo. Evo, gospodin Racković je kao vrhunskog stručnjaka. Idemo da pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije. Naravno, to su naši prijatelji koji nas svakodnevno obaveštavaju i šalju ove priloge. Svaka čast, ali da pogledamo sada ovo što je danas stiglo. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Padavine su prestale, ali zbog jutarnjeg mraza vozače upozoravamo na moguću poledicu, posebno na putevima u planinskim predelima, gde su kolovozi još uvek vlažni ili mokri. Vidljivost je dobra, a vozače očekuje dobar prohodnost puteva i umeren intenzitet saobraćaja u nižim predelima. Bez zadržavanja prolazi se i na naplatnim rampama, a prema posljednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima zadržavanja putničkih vozila nisu duže od 15 minuta, dok se na ulazu u Hrvatsku, na prelazu Batrovci, na teretnim terminalima čeka dugo i višesatno u proseku oko 9 sati. Kamioni čekaju i na graničnom prelazu Horgoš, gde su zadržavanja na ulasku u Mađarsku oko 6 sati. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, danas je zbog postavljanja portala na autoputu kod Umčara vozačima biti potrebno više strpljenja zbog obustave saobraćaja koja će trajati oko 15 minuta, prvo u smeru ka Nišu oko 11 časova, a zatim u smeru ka Beogradu oko 14 časova. U vreme radova koji su planirani od 7 do 17 časova, saobraćaj će se odvijati uz asistenciju saobraćajne policije samo brzom preticajnom trakom. Od 27. do 29. februara predviđeni su radovi na redovnom održavanju i pranju Pančevačkog mosta u Beogradu i to u vremenu od 22 do 6 sati ujutru. S radovima na redovnom održavanju autoputa treba računati i na deonici između Umčara i Vodnja, koji se izvode u vremenu od 7 do 17 časova u zoni petlje Vodanj, zbog kojih je brzina smanjena, a vozila se kreću samo preticajnom trakom. Zbog oštećenog kolovoza na mostu preko Lubničke reke, koja se nalazi na par kilometra od Zaječara ka Knjaževcu, saobraćaj je usporen i odvija se jednom kolovoznom trakom na izmeničnom propuštanju vozila, gde je postavljena odgovarajuća privremena saobraćajna signalizacija. A prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 86 saobraćajnih nezgoda u kojima su 33 lica teže i lakše povređena,
a nažalost lica su i smrtno stradala. I na kraju još jednom apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom. Obavezno koristite sigurnosne pojaseve, vozite bez žurbe i propustite pešake. A podsjećamo vozače da je naša velika februarska akcija još uvijek u toku sa popustom od 10% na članstvo u jedinom nacionalnom udruženju vozača u Srbiji i to u preko 160 poslovnica širom Srbije. A ukoliko se učlanite na našem sajtu ams.org.rs, ostvarit ćete popust od čak 20%. Vozačima želimo srećen put. Dakle, držim u rukama nešto meni dragoceno u ovom trenutku. Dobio sam, vi možete preko sajta, naravno, da se informište ime, projekat Beograd, Project Belgrade, sve nete tamo do 2040. godine. A to ovako prođe, verujte mi. Evo, ja pomenu Novi Beograd do 60. do ovamo, koliko je to godine? Koliko, 50, 60, 70 godina. Tu je ovako je prohujalo, ali smo dobili Velegrad. Gospodin Milutin Folić, glavni urbanista grada Beograda, sa nama danas, ali smo u pregovorima, u nagovorima, da nam dođete i u sljedećeg četvrtka, da nastavimo ovu priču. Izuzetno zanimljivo, mislim, ne samo Beograđanima ili onima koji žive u Beogradu, nego svima onima koji dolaze često u Beograd, konačno Beograd pretenduje da postane zaista jedan ključnih centara kad je turizam u pitanju takođe. To nam je cilj, da. Šta, ako kažem 400, šta vi kažete? Pa da, to je ovo kako smo malo pripričali. Prosto, mi imamo neka 4 stuba, osnovna, ajde da kažemo, mog nekog kabineta. Dakle, pod broj 1 to je usvajanje planova, dakle, urbanistički planovi koji su osnov za sve ovo čemu pričamo. Sve što treba da se radi, da bi imao taj autobus kuda da prođe, mora da postoji ulica, da bi postoji ulica, mora da bude isplanirana. Sve ima veze, i tako dalje, tako dalje. Dakle, planovi pod broj 1 i institucija gradskog urbaniste prosto pod tom zakonu koji je stupio na snagu prošle godine, gradski urbaniste ujedno i predsednik komisije za planove. Ono što sam ja uradio je, dakle, smanjio sam broj članova komisije sa 11 na 9, pa sa 9 na 7. I napravili smo komisiju koja jednostavno je mnogo fleksibilnija i funkcioniše mnogo, mnogo bolje. Dakle, mi imamo minimum 2 puta nedeljno sednice. Utorkom su obično zatvorene, četvrtkom su otvorene sednice komisije za planove. A kad se recimo sada pregledao ovaj novi generalni urbanistički plan i novi planovi generalne regulacije, mi smo imali i do 4 puta nedeljno sednice komisije. Nekada je to bilo jednom nedeljno, a nekada ni jednom. I rezultat toga je da smo imali preko 50 usvojenih planova detaljne regulacije u prethodnoj godini. Rezultat je da nijedan plan koji stigne u sekretarijet i bude spreman za komisiju, ne čeka da izađe na komisiju. E, dobro, dobro. On odmah biva... Evo, vidite, čuli ste sami šta mi kaže kolega. Dakle, u ovom trenutku ćemo samo privremeno da završimo priču sa gospodinom Solićom. Tačka, zapeta, do sledeće, to obećali ste. Potrudite se da se trudimo. Hvala vam još jednom. Hvala. Obojici i vama, naravno, što ste danas bili sa nama. A ako ste danas bili sa nama, onda vam je verovatno bilo jednako lepo i interesantno koliko i meni. Zato budite i sutra sa nama. Sutra gostuje ovde gospodin dr. Vojislav Šešić. Šešić. Dobro, i naravno pripremite se za vaša pitanja. Ovo jeste Otvorena televizija i Televizija istine. Prijetno.